Kako smo spremali gospođu ministarku, naziv je komada kojim Narodno pozorište Pirot otvara novu 77. pozorišnu sezonu. Pred prvu probu ceo ansambl, rukovodstvo ove ustanove kulture i reditelj predstave, dugogodišnji saradnik našeg teatra Spasoje Ž. Milovanović, sreli su se sa predstavnicima medija i najavili šta sve njih, ali i nas ljubitelje pozorišta, čeka. Milovanović je ovom prilikom istakao da je zadovoljstvo vratiti se u Pirot među kolege i prijatelje. Mi smo dugo pričali šta bismo radili, kako bismo radili, osnovno nam je bila Nušić. Međutim, čitava ideja je da zapravo se malo nasmejemo i da ne pričamo samo o Nušiću, da ne pričamo o prepoznavanju svega onoga u našem društvu što je Nušić napisao jako davno, a što nikako da se promeni u našem društvu. Mi smo u svemu ovome ubacili i priču o nama samima, o pozorištu, o pozorištu u doba korone, o pozorištu u doba svih nedaća koje nas okružuju i naravno gospođa ministarka kao jedan od najpoznatijih i najboljih dramskih tekstova, ne samo Branislava Nušića, već i srpske dramaturgije. Prema rečima direktora pozorišta Gradimira Filipovića, do kraja godine ova ustanova kulture ispuniće svoj plan, te će pored ove predstave krajem godine raditi i dve dečije. Umetnički direktor i glumac Aleksandar Radulović kaže da je ponosan na kolektiv koji je plan rada ispunio do prvog udara korone, koja je promenila način života i rada svih nas, za razliku od mnogih pozorišta u Srbiji koja to nisu uspela. Premijera se očekuje sredinom oktobra i tokom procesa rada preduzete su sve preventivne mere, a one će posebno biti sprovođene tokom igranja predstava. I na samom ulasku vi ste vidjeli da smo mi sve preduzeli ono što mere nalažu, a to je da budemo pre svega u funkciji da sve, bilo ko dođe ovde da je bezbedan, pre svega to, da zdravstveno budemo odgovorni sami prema sebi, što znači da svako za sebe vodi računa kako će se on ponašati van ustanove, što je nama vrlo bitno jer nama nije u interesu da dođe neko, ne daj Bože, da ima neku temperaturu, a onda je to već veći haos, mi moramo da stanemo, to dolazimo već onda u neke druge probleme. Ono što se pozorište tiče, mi smo znači sve preduzeli, videli ste, evo što je rekao Saša, mi smo u ovoj stvari kolege iz Doma kulture su već ovo obeležile, pošto zajedno koristimo salu. Mi ćemo se truditi da poštujemo sve mere. Počeo od samih naših proba, a danas je prva proba, pa nadalje da se držemo i distance i svega ono što je preporučeno, higijena, lična, kolektivna i sve ono što ide uz to. Ono trenutka kad počnemo da igramo ove predstave, za sada kako stoji, ako se ništa ne promeni, u ovoj sali će moći da bude 100 do 100 ljudi, 100 gledalaca prisutno. Pred glumcima i rediteljem je još jedna otežavajuća okolnost, kako nesmetano i bezbedno raditi. U svom ovom haosu koji se dešava, svi brinu o nekim ventilacionim sistemima koje, budimo realni, stare zgrade nemaju, malo koja ima. Svi brinu o publici koja neće biti ugrožena, kao što vidite, razmak će se postići, a nekako čini mi se da niko ne brine o glumcima. Ono što je naš zadatak u sledećem ovom periodu zajedno sa rediteljem je kako tu fizičku i socijalnu distancu uopšte postići na sceni. To je vrlo teško. Mi imamo predstave koje moramo da obnovimo i da vidimo šta ćemo, prosto kako će se jedan poljubac odraditi preko vizira, preko maski, mislim, malo to izgleda, ali dobro, to je negde naš problem koji ćemo rešiti, ali to i jeste negde najveći problem ove situacije, kako će se sami glumci u procesu zajedno sa rediteljem snaći na sceni. Ukoliko vremenske prilike to dozvole, ansambl Narodnog pozorišta uskoro će ponovo igrati Hasanaginicu u Momčilovom gradu.